I pozdrav svima ljudi, moj ime je Luka, a danas igram Stumble Guys. Tako da lajkujte video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krevet za čvako. Baš dugo nisam igrao Stumble Guys, znači jedno od dva mjeseca nisam igrao Stumble Guys. Znači evo me, tu sam, vratio sam se nazad u Stumble Guys. Inače ljudi moji, ako se pitate otkud meni 40 kruna, e pa sad ću da kažem otkud meni 40 kruna. Znači ovako, ja sam juče instalirao Stumble Guys, da tako je, znači izbrisao sam Stumble Guys i juče sam instalirao Stumble Guys. I kad sam instalirao Stumble Guys, ja sam zaigrao Stumble Guys, odigrao sam par rundi, znači instalirao sam Stumble Guys juče oko 11-12 sati ujutru ili popodne, kako god. I ljudi moji, znači, ujutru i uveče sam igrao Stumble Guys, znači, ujutru sam zaigrao Stumble Guys i ljudi moji, osvojio sam 2 krune za redom. Znači, 2 krune za redom sam osvojio i ljudi moji, onda sam stavio telefon da se puni, bio mi je prazan i onda sam uveče opet zaigrao Stumble Guys i osvojio sam samo 1 krunu i to je to. Dalje, da ne dužimo dalje, znači, to je to. Znači, sve sam rekao. Uglavnom, ljudi moji, tu je moj Superman skin, tako da ljudi moji, kako se zove, imam 40 kruna, tako da zadovoljan sam, znači još samo 60 kruna i osvojio sam 100 kruna, znači još samo 60 kruna, mislim, šta je to samo? To je baš puno, znači puno je to još 60 kruna da osvojim. Uglavnom ljudi moji, ajmo odmah da krenemo u game, znači nećemo sad ništa otvarati, prvo ćemo da odigramo jednu partiju, pa onda ćemo tek da otvaramo spinove, pošto će ovo biti kratak video, zato znači ovo će biti kratak video, zato sam ja toliko dužio uvod, zato što eto, da ne bi bio ovaj toliko kratak video, zato sam dužio uvod, pošto će ovo biti kratak video i zato sam ja dužio uvod, tako da eto, opet ponavljam. Šta ćeš? Ok, idemo. Next up. Bira se prva mapa. Ok, ajde. Da vidimo koja će biti prva mapa. Ajde, next up. Ok, ljudi moji, prva mapa je, nisam vidio koja, ali nešto mi sad baguje, nema veze. Ok, ovu mapu prvi put igram, ljudi moji, znači. Prvi put igram ovu novu mapu, znači ovo je nova mapa, samo ne znam tačno naziv, pošto mi je nešto zabagovalo i nisam stigao da pročitam ime ove mape, ali nebitno je ljudi moji, bitno je da prvi put igram ovu mapu. Ne, šta je ovo? Dobre, živ sam, znači, šta je ovdje poenta, ne kontam? Aaaa, pa cilj nam je da skupljam ove novčiće, a zato, aaaa, kontam, znači, moramo da skupimo što više novčića, znači, ja sam tek sad skonto, znači, tek sam sad skonto, a imamo još 75 sekundi, ok? Ja sam 21. Znači, bukvalno, među najgorima sam, ali potrudit ću se da budem prvi, ali mada je nemoguće to. Vidjet ćemo sad, ajde, uzmi ovo, to. Sad sam 15. Ok, mada možda i moguće da budem prvi, ali ok, sad mi stigla notifikacija, nema veze. Ok. Opet sam 15. 14. Opa. 15 novčića sam skupio. Dobro. Ajde. 12. sam. Ok, Dexrock izbacio novi video. Znači, mrzim ove notifikacije kad mi stižu dok snimam ovaj video. Znači, baš ovo mrzim. Ok, nema veze. Ali 8. sam. Dobro, imam još 25 sekundi, ali mene udaraju ove bombe, tako da to ne volim, kad me udaraju bombe, jer teško će mi onda biti da skupljam ove novčiće ako me udaraju i bombe. 8. sam, dobro, nema veze, neću se žaliti što nisam prvi, bitno da sam bar neki, bitno je da nisam zadnji, jel tako, znači 9. sam, tako da nije loše, ali kvalifikovao sam se, čekaj. Kvalifikovao sam sa 9. sam. Na 9. sam mjestu. Odlično ljudi moji, znači ja sam prezadovoljan.
Tako da idemo sada next up. Bira se sljedeća mapa. Da vidimo koja će biti to mapa. Hot Wheels Hustle. Pa može. Ovu mapu sam igrao već do sad. Tako da onu prošlu mapu nisam igrao uopšte. Prvi put mi je bilo da igram tu mapu. Tako da ovu mapu sam igrao koliko hoćeš puta. Tako da idemo sad ovdje. Ne! A konju jedan, šta to radiš? Okej. Znači, idemo sad ovdje. Požuri. Mada, nisam prvi, ali sam drugi. Nema veze. Drugi sam, znači, ipak ovo nije mapa za krunu. Znači, ovo je polufinalna mapa. Znači, ovo je polufinalna mapa, tako da, ljudi moji, sljedeća mapa je finalna i tu ćemo osvojiti krunu. Mislim, vidjet ćemo da li ćemo osvojiti krunu. E, to je pitanje, okej. Idemo sad. Ajde. Inače, dugo nisam igrao Stumble Guys, pa ćete mi zanemariti. Pa ćete mi zanemariti ovo što ne znam da udaram, znači, eto. Okej. Znači, jedan od osam, ja sam drugi, tako da nema veze. Zadovoljan sam. Znači, kvalifikovao sam se tako da, ljudi moji, super, idemo sada u finalnu mapu. Inače, ljudi moji, ja sam rekao da će ovo biti kratak video, ali ljudi moji, kratak video u smislu da će ovaj video trajati 10 minuta, tako da ne znam da li je to vama kratko, ali ovaj video će trajati jedno desetak minuta, tako da još 4 minute i završam ovaj video, znači, eto. Inače, ljudi moji, ja sam jučer u videu rekao da danas izlazi Stumble Guys posle dugo vremena, tako da evo ga. Ok, super slide. Inače, na ovoj mapi sam jednom osvojio krunu juče. Znači, juče sam osvojio krunu, da, tako je. Ne. Kako sam se sad izvukao, ljudi moji, da li verujete? Oh my god. Ok, ja sam za sad prvi. Znači, prvi sam. Tako da... Ok. Sad više nisam prvi jer je ovaj brat... prestigo me, ali ja sam za sad, ja sam opet prvi. Čekaj. Okej, dobro. Hoću li posle toliko dugo vremena osvojiti krunu video u Stumble Guys? O, ne, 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 ne. Ne, ovo ne valja. Čekaj. Video sam sad nekog lika. Ovo je bilo blizu. Znači, da je samo lik mene prestigo, ja bi možda izgubio, ali sad sam pobedio, ljudi moji. Znači, pobedio sam i juče sam osvojio 3 krune. I evo, ljudi moji, znači, osvojio sam krunu, znači, posle dugo vremena nisam igrao Stumble Guys i evo, napokon, mislim, nije napokon, juče sam osvojio 3 krune, ali u videu, znači, u videu nisam osvojio krunu dugo, posle dugo vremena u videu nisam osvojio krunu, tako da, ljudi moji, evo, tu je jedna kruna. Inače, ljudi moji, malo mucam, zanemarte to, molim vas, što mucam. To je zato što sam uzbuđen i srećan što sam osvojio još jednu krunu, znači, baš sam srećan i zato mucam. Tako da, eto, da se ne pitate zašto ja mucam, zato što sam uzbuđen i srećan što sam osvojio još jednu krunu. Tako da, eto. Uglavnom, ljudi moji, otvorit ćemo dva spina. Jedan rare skin i jedan epic skin. U stvari, pa mogu ja da otvorim i ovaj smoking wheel. Sad sam skonto da mogu da otvorim i ovaj smoking wheel, koji košta 110 gemova, ja imam 130 gemova. Imam 44 stumble tokena. Prvo ćemo mi otvoriti ovaj epic skin, pošto, eto, tako hoću. Idemo, 35 stumble tokena odoše. Znači, ja imam 44 stumble tokena, tako da idemo, da ništa ne dužimo, ajde, molim te, daj mi sad neki special. Posle toliko dugo vremena igram Stumble Guys, vreme je da dobijem special. Ljudi moji, blizu, znači, malo mi je falo da dobijem special, ali, malo mi je falo da dobijem onog Inferno Dragona, ali dobio sam ovu pandu, Bamboozle. Nije loše, ostalo mi 9 stumble tokena, imam 130 gemova, tako da idemo, 110 gemova ode, idemo, znači otvaram ovaj smoking wheel, nadam se da ću nešto dobro dobiti, ovdje možemo dobiti i special, čini mi se, da, možemo, okej, ništa. I opet je bilo blizu da dobijem special, što znači da ćemo verovatno u sljedećem videu Stumble Guys dobiti special.
Ne znam, ja imam taj neki predosjećaj, znači dva puta za redom smo bili blizu speciala, tako da ne znam, ok, Stumble Witch, odličan skin, nećemo ga ekvipati, meni se više panda sviđa nego ovaj skin, tako da ljudi moji, eto, to je to, ostalo mi 20 gemova, uglavnom ljudi moji, to je to, imam 41 krunu, što je savršenstvo za mene, znači savršeno. Uglavnom ljudi moji, to je to, sve najbolje, sve najljepše, danas je baš lijep sunčan dan, uživite sad kod dan, da lepo prejete ovo jutro, da lepo prejete ovaj dan i da lepo prejete ovo večer noć. Znači ljudi moji, to je to, a mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!